Više od dva veka obrazovna ustanova Petro Kuzmijak iz Ruskog Krstura opstaje i na inovativne načine krči put svojim učenicima u svetu nauke. Osnovna i srednja škola sa domom učenika postiže velike i zapažene rezultate, trudeći se da svoj rad koliko može prilagodi potrebama tržišta. Ono u čemu zaposleni, ali i učenici posebno uživaju su projekti kroz koje škola živi, realizuje ideje i učenicima otvara prozor u svet. Imamo dosta aktuelnih projekata. Bavimo se, na primjer, bezbednošću na internetu. Znači, vodimo računa o tome da učenike, a i nastavnike i roditelje informišemo o potencijalnim problemima koji mogu nastati prekomernom ili neadekvatnom upotrebom digitalnih tehnologija. Ovde gde se sad nalazimo, mi to zovemo učionica budućnosti ili Makers Lab. To je isto jedan projekat grupe za obrazovanje u koji se naša škola uključila i koji osim savremenog enterijera u stvari nudi i novi koncept obrazovanja, gde učenici kroz različite aktivnosti se stiču kompetencije za 21. vek, kao što je uče oni ovde o preduzetnoj u upotrebi digitalnih tehnologija. Srećni smo što je tako jedna mala ruralna škola, što je prepoznata i kapaciteti koji ovde nastavnici imaju da se uključe ovako jedan projekat. Poenta je u tome da oni ovde stiču i sami počinju neke svoje projekte i razvijaju neke svoje ideje. Ovde se snimaju i obrazovni TikTok izazovi, tako da eto, to je sasvim jedan novi savremeni koncept prilagođen učenicima 21. veka. Šta je ovde najzanimljivije i kako izgleda uopšte nastava u ovakvoj učionici? Pa konkretno meni je najzanimljivija tehnologija svakako, različiti aparati i mašine, a nastava je svakako modernija. Moderniji način nastave gde se preko praktičnih pomenutih mašina i aparata dolazi do nekih novih znanja. Naprimjer, evo ovde imamo 3D štampač. On radi na principu topljenja plastike. Kada se model koji hoćemo da odštampamo se napravi na računaru u adekvatnom programu, taj model se prebaci na karticu koja se ubaci u štampač. Dalje stavimo u plastičnu trakicu koju ova glava topi i po modelu koji smo ranije modelovali, ona ga formira na ovom postolju. Osim ovog 3D štampača, šta još imate u učionici budućnosti i kako te stvari rade? Takođe imamo CRICAT mašinu ovde koja služi za sečenje folija i pravljenje raznih nalepnica, bedževa i slično. Prošle godine smo imali godišnjicu škole, 270 godina škole, pa smo nalepnice pravili pomoću ove mašine da bismo obeležili tu godišnjicu, takođe i bedževe. U različitim bojama smo pravili nalepnice i tako smo ih i delili nastavnicima, đacima i drugima, a takođe smo i ukrasili naše stepenice jednim motivacionim, da kažem, stihom. Da bismo došli do tih stikera i tih poruka, šta je sve od znanja potrebno da se primeni da bismo napravili to? Kada se pogleda, to zaista nije toliko kompleksno i dosta je jednostavno za raditi, a opet pruža jednu novu dimenziju znanja u korišćenju novih i modernih tehnologija. Tako da, otprilike od znanja, šta je potrebno jeste poznavanje osnovnog koordinatnog sistema i, ja bih rekao, osnovno neko znanje na računaru. Još jedan uređaj koji imamo u našem Makers Labu jeste ova pametna bašta. Ona je malo moderni uređaj koji pomoću aplikacije se reguliše temperatura, osvetljenost, voda i sve ostalo što je potrebno biljci. Aplikacija, kada bašta primeti da nešto nije u redu, aplikacija pošalje notifikaciju i tako mi možemo da regulišemo, a da prosto ne brinemo celo vreme o biljci. Kako ta znanja koja stičete kroz pametnu baštu možete da primenite u svakodnevnom životu?
možemo da naučimo različite stvari o različitim biljkama koja možda traži više svetlosti, koja traži više vode. Tako neko možda koji je zainteresovan za poljoprivredu može dosta stvari da nauči uz ovu baštu. Da je sticanje znanja iz oblasti prirodnih nauka podjednako važno i za devojčice, škola se trudi da pokaže i dokaže kroz podcast koji od prošle godine snimaju učenici i nastavnici. Natalija Budinski je diplomirani matematičar, profesorka matematike i direktorica naše škole. Oduvek povezana sa naukom i željna znanja, pokušava da na što bolji način približi učenicima nauku, matematiku, generalno obrazovanje i sve što nam ono pruža. Naša direktorica je bila na stručnom usavršavanju u Americi, gde je i dobila ideju da ono što je tamo videla da primeni u našoj školi i da snime podcast. Prošle godine je bila realizovana prva sezona. U okviru nje je snimljeno 10 epizoda i tema je bila žene u STEM nauci. Ove godine smo produžili tu, kako da kažem, sezonu, da bude i taj drugi deo, samo sa drugom temom. Sada nam je tema rusinski jezik i tehnologija. Cilj prve sezone je pre svega bio da se pokaže da i devojke i žene još uvek imaju nekako mesta i sve više mogu da učestvuju u nauci. A cilj ove sezone za što povezuje tehnologiju i rusinski jezik jeste da se promoviše učenje rusinskog jezika preko društvenih mreža, preko interneta i preko nekih novih digitalnih resursa. Ove godine i ti si bila deo podcasta. Zbog čega si izabrana? Ja sam bila izabrana zato što sam deo jednog projekta koje je u sklopu naše škole. To je Instagram profil Petropis, na kom mi skrećemo pažnju na korišćenje rusinskog jezika u pravilnoj formi, kako se neke reči zapravo izgovaraju, da ne koristimo srbizme ili anglizme i da pišemo pravilno. A još uvek taj projekat traje i svake nedelje mi objavljamo nešto novo. A meni je bilo najzanimljivije kad smo pričali o nekim običajima koji su, o nekim tradicijama koje se još uvek koriste tokom praznika i možda opet neke reči koje su zaboravljene. Akcenat je u stvari na promociji rusinskog jezika, pošto je izašao novi pravopis, a taj pravopis čitamo samo nas nekolicina. Društvene mreže su otvorile put da se piše, odnosno kuca tekst, a ne znamo svi pravila. Tako da, čitajući taj pravopis, došla sam na ideju da bi trebalo to da izađe u javnost u nekom skraćenom formatu. A učenici su u stvari ti kojima je u stvari i nastavna jedinica pravopis i obrađivanje pravopisnih pravila, tako da sam ja njih uključila u tu ideju, a oni u stvari, ta deca i žive za internet i poznaju sve te društvene mreže, tako da su oni ti koji su pokretači, koji smišljaju kako da to nešto što čitamo na 3 strane u pravopisu svedemo na nekoliko sličica u objavi. Da li ste kroz ovaj projekat negde dobili ideju za neke buduće projekte, kako da pristupite deci, da im to bude zanimljivo i da prosto žele da učestvuju? Sada je došla jedna ideja, odnosno otvara se Wikipedia na rusinskom jeziku. Tako da i oni će biti uključeni, već se radi na tome da prevode neke tekste, da se pišu na neke tekstove i da se stavljaju za početak u inkubator i to kad dođe do određenog, ne znam, određene količine, to ide onda, otvara se i može svako da čita. Školski časopis Time Out čita se već 26 godina i predstavlja svojevrstan letopis. Projekat je pokrenut 1998. godine, 98. 97. godine. Učenici su
ja sam tad bila učenik ove škole, došli na ideju da pokrenu školski časopis, da nekako se čuje valjda i njihov glas, valjda su i tad imali učenici tu neku potrebu da se izraze, da se njihovo mišljenje čuje, da daju neki svoje viđenje sveta. Koliko se teme razlikuju danas u odnosu na one koje su nekada bile? Pa ja bih rekla da je to nekako isto, taj učenički život je uvek nekako te neke stvari kojima su mladi preokupirani su na neki način isti. To je časopis srednjoškolaca, tako da tu je uvek bio jedan deo posvećen maturantima, njihovom budućem izboru zanimanja, zatim neke ekskurzije, zatim literarno izražavanje, umetničko izražavanje kroz te umetničke radove, fotografije. Nekako menja se samo okruženje, sad imamo savremeniju tehnologiju, nekad se to radilo ovako u nekim skromnim tehničkim uslovima, ali ta neka suština učeničkog života mislim da je ostala ista i ti neki izazovi pred kojima su srednjoškolci su nekako isti, da su oni negde u tom svetu između dece i odraslih, pa nekako pokušavaju sebe da pronađu i to je jedan način gde oni mogu da se izraze. Koliko dugo si ti deo redakcije Time Outa i koje su ti teme negde najzanimljivije da obrađuješ? Prošle godine sam prvi put pisala za Time Out, pošto sam bila na Festivalu nauke i na projektu Erasmus+. Tako da sam se prvi put uprobala u tome, znači prošle godine, a želim da nastavim i ove godine ću sigurno pisati, pošto sam i ove godine učestvovala u projektu. Gde pronalaziš inspiraciju? Šta te zanima? Čemu bi još voljela da pišeš? Pa, inspiraciju najviše pronalazim u tome što želim da ostavim neki trag, ne kao pojedinac, nego generalno za školu, pošto mislim da smo jako posebna škola, pošto smo jedina škola na rusinskom jeziku. Tako da, to mi je neka najveća inspiracija jer želim da ostavim neku kao istoriju iza sebe. U svojoj istoriji škola beleži i to da je važna karika u lancu Erasmus projekata, koje u potpunosti finansira Evropska unija. Putem njih učenici imaju priliku da odu van granica zemlje, steknu nova znanja koja potom prenose vršnjacima putem radionica i prezentacija. Trenutno imamo dve akreditacije odobrene za Erasmus+ mobilnosti učenika i nastavnika. Jedna je u oblasti opšteg obrazovanja, a jedna u oblasti stručnog obrazovanja. Najnovija aktivnost koju smo imali u okviru ovih projekata je mobilnost učenika gimnazije prvog i drugog razreda koji su boravili 10 dana u Italiji u Frozinoneu, to je jedno mesto nadomak Rima. Pošto je akreditacija u stvari petogodišnja, svake godine biramo određene kompetencije koje su propisane od strane Ministarstva prosvete, tako da prošle godine je bilo preduzetništvo, a ove godine su bile digitalne kompetencije, ekologija i razvoj jezičkih veština. U narednom periodu planiramo da pokrijemo i ostale međupredmetne kompetencije, kao što su, na primjer, učešće u demokratskom društvu, rešavanje problema i tako dalje. Tako da učenici kada završe srednju školu bit će obučeni ovim veštinama i kompetencijama za koje će dobiti i određeni sertifikat, Europass dokument o mobilnosti koji može da im koristi u raznim projektima i dalje u svom usavršavanju. Mi smo bili u Italiji 10 dana na mobilnosti usavršavanja digitalnosti. Tamo smo pohađali školu na engleskom jeziku, iako je bila italijanska škola. Išli smo svaki dan i imali smo redovno časove. Šta ste tamo sve naučili i koje ste to znanje doneli ovde da prenesete drugarima? Pa prvenstveno smo primenili znanja koje smo naučili u našoj školi. Imali smo časove vezano za ekologiju, imali smo robotiku i imali smo tako časove za jezike. Engleski i italijanski smo takođe naučili. Ideja za nove načine usavršavanja i sticanja znanja u ovoj maloj, a opet velikoj školi ne nedostaje. Stoga i ne čudi što je proglašena za školu od izuzetnog značaja u Vojvodini,
koju izreka "znanje je moć" i te kako dobro opisuje. Vlasnik svih ovih mostova je jedan čovek, Branislav Frenc. Makete je izradio sa puno pažnje, pridajući značaj detaljima. Tako svaki most ima osvetljenje, a Branislav u šali voli da kaže da na taj način osvetljava gerontološki centar u Zrenjaninu u kom boravi skoro 6 godina. A ono što unosi svetlost u njegov život jeste ova radionica u kojoj dnevno provede i po 10 sati. Koliko vam znači boravak ovde u radionici? Šta on za vas zapravo predstavlja? A za mene predstavlja lek, izlečenje. Ja da sam ostao kući, na ulicu nema nikog, to sve se povuklo, pogotovo sad ovi pametni telefoni, kompjuteri. Nigde, nemaš s kim šta da popričaš, nemaš šta da radi. Deco na posao, ja sam u kući, gledam televizor, non stop, šta je to? Nije život. Da nešto teško radim, ja sam naučio da radim. Radio sam u livnicu radijatora. 90% Beograda je naših radijatora, radijator Zrenjanin. Tako da, mene rad održava, da vam kažem. Ja sam rekao mom cimeru, ja ako padnem u krevet, ja ću za 3 meseca završiti. Ja ću odjednom da padnem. Ja dok mogu, ja ću da radim. Pomenuli ste da ste radili u radijatoru. Šta vam je posao tamo doneo u životu? Šta je ono što ste tamo naučili, a bilo vam je korisno dalje kroz ceo život? Pa evo da vam kažem, prvo disciplinu. Ja sam poslednja generacija dualnog obrazovanja. 68. 71. 3 godine. Jedan dan u školu, jedan dan u praksu. A pošto sam u održavanju mašina bio učenik, onda se ukazalo mesto u održavanju, ja sam tamo prešao u održavanje i održavao mašine u starom radijatoru. Kad je počeo novi radijator, 79. godine, da se gradi, ja sam tamo otišao i od temelja sam bio na ugrađivanju opreme nove. I onda su me slali u Nemačku na specijalizaciju za hidrauliku i visoke pritiske presa. Za remont i to. Tako da sam ja ceo moj život provao u livnici. Od učenika, od 15 godina do penzije. Hobi kojim se bavi ovaj visoko kvalifikovani mašin bravar u penziji nije jeftin, jer iziskuje dosta materijala koji većinom sam nabavlja. Ponekad mu i gerontološki centar obezbedi. Ima i 2, kako kaže, donatora od kojih dobija šperploču, od kojih pravi makete, ali i boje i četkice. Izračunao je da ga je izrada jedne makete mosta koštala čak 30.000 dinara. Osim novca, ovde ključnu ulogu igra i strpljenje. Mora da ima dovoljno živaca, mora da, da bude uporan. Ja kažem, nisam ja toliko pametan koliko sam uporan. I ne može nešto, ako je nešto čovek stvorio, znači to može i da se napravi ili da se popravi. Ja sam bio takav i u firmi. Ja sam vodio smenu u livnicu, ja ono, pa me zovu otkuć, kaže, stavi mašinu, ne možemo popraviti. Kako ne može? Pa nije to Marsovac napravio. Pa joj dođe po mene, pa onda ja odem pa popravim mašinu. Tako da, e sad ovo, ovde najviše strpljenje, živci i da imaš volju i mora mnogo da razmišljaš. Da zaposliš mozak, e, ja sam zbog tog ovde. Da zaposlim mozak, da ne mislim na bolest, da ne mislim na ugovaranje, da ne mislim na nevolje, nego ovde se usresredim i to mi je. Kažete da sve može da se popravi, a može li sve da se napravi? Pa sad kad pogledam, kad sam sa slike napravio taj most, vi ćete kakav je. A ima koje sam pravio mostove da mi sin nabavio dokumentaciju. To mi je mnogo lakše. Tu nemam dokumentaciju, nemam crtež, nego mere. Meni su bitne mere. Ja to prenesem na papir i fotokopiram, ja to i sve napravim sve. Znači sve može se napraviti? Pa ma nema šta ne, pa ili čovjek to napravi? Jeste. Znači mogu i ja. A da pravi makete počeo još kao momak u vojsci. Međutim, kada je na red došlo da se gradi porodična kuća u razmeri 1:1, nije bilo vremena za makete. Dolaskom u gerontološki centar, ljubav prema ručnom radu ponovo se javila,
a radna terapija koja se održava ovde samo ga je učvrstila u odluci. Radna terapija samo po sebi je od izuzetnog značaja na njihovo psihičko i fizičko zdravlje, jer ona im omogućava znači, sadržajan i aktivan život koji je usklađen sa socijalnim potrebama. Mi pratimo taj koncept aktivne starosti. Što stoji put, oni pronađu aktivnost koja njima odgovara i jednostavno ako im ta aktivnost, ajde kažem, ako ih inspiriše, oni onda svoje slobodno vrijeme tu provedu. Svoju energiju usmere na to. Budu mnogo raspoloženiji, budu veseliji, jednostavno ne osjećaju se izostavljeno, zato što kroz taj rad onda zainteresuju i druge korisnike i onda to je više bude onda i malo bogatiji društveni život. Oni vole da pričaju o radovima koje su napravili i tako da nauče nekog drugog ili da prenesu znanje. Ono što on zna i što pravi, voleo bi da ostane sačuvano. Kao idealno mesto za to vidi muzej, ali kaže da još uvek niko nije pokazao interesovanje. Za sada makete su u porodičnoj kući, ali i tamo je sve manje mesta. Jedna od tri makete Velikog mosta, odnosno Bečkerečke ćuprije, nalazi se u gradskoj kući. Maketu je predao gradu na trajno čuvanje i to 2. oktobra na dan oslobođenja grada. Osim velikih maketa, čuva i one male, početne, koje je uglavnom radio za unuke poput Kolevke ili Sanki. Ne tako mala, ali posvećena unucima jeste i maketa Eiffelovog tornja. To je vaša prva maketa koju ste napravili pre 4 godine, znači kad ste došli ovde. Kako ste uopšte došli na ideju i zašto prvo Eiffelov tornj? Pa zato što to sam radio u armiji. I to mi je bilo prvo u ono koje sam znao. Crteže i to sve. I onda sam rešio da pravim, ali ne običnu, nego duplu, koja ima sve 4 strane stuba. I stavio sam mali elektromotor, 2 obrtaja u minuti, koji se okreće i ovde piše prezime moje. Friends, da. Da, i onda ide Ana i Aleksa, moji unuci. Kad ste završili s Parizom, prešli ste u Zrenjanin i napravili svoju kuću. Jeste. Ovo je 1:100 moja kuća. Tako izgleda, sa ulice, sve se otvara. Kapidžik, ovde vrata, garaža ukopana. Krov, kad dignemo, vidimo prostorije gore. Ulaz, kupatilo, kuhinja, dnevna soba, spavaća soba, mali špajz. Pa kad se to digne, ovde je suteren. Ovde kupatilo, kuhinja, dnevni boravak, 1 soba. Ovde garaža, kotlarnica. Ovde je veliki špajz koji se čak diže ovde, vidite, da ima. Da, da, sve ste napravili da može da se podigne. Jeste, ovde je kotarka, ovo da može se ovde imaju čak i neke kuce. Ovo je boks za kucu, tu je i kuca. Ovo je mala bašta bila, letnji kovac sa roštiljom od 2 metra širine i ovo je sušilica za veš, vidite, okreće se, tako se okreće i kući. Šta je to što držite sada u rukama? Ovo su banatska kola, zaprežno vozilo koje je korišteno u 19. veku, 20. Identično, moj otac je bio kovač i ja sam sa ocem okivo kola, metale stavljena kad donesu od kolara, drvo, stavio šine, sve ovo okivali i sve radi, sve kao što su bila. Ja sam punokrvni Banaćanin, Banat, volim Zrenjanin, volim, zato sam pisao, ja volim Zrenjanin. Volem. Volem Zrenjanin. I to sam rešio da prvo napravim ovde. Šta je zaboravljeno? Pa je li ovo u Melencima zaboravljeno? To je uništeno. Ovo je vetrenjača. Vi snimate. Ovo je vetrenjača u Melencima koja je pod zaštitom države, koja je ruinirana. Ovo je... Ona se okreće ovako za vetru. Ceo krov. Ovo normalno radi. Ima 3 ležajeva. Ovo
kapija Velike Bečkerečke Ćuprije, koja je moj sad nova lična karta, moj identitet, da kažem. A zašto baš to? Pa zato što je taj most uništen koji je bio najveći spomen kulture za Zrenjanin. I uništen je posle 50 godina, 1904. je pravljen, 69. je sklonjen. A ovaj mali most iste godine je pravljen kod suda, pa još stoji. Da, da, da. A ovaj su... A ovaj veliki, nema. Taj su isekli na otpad. Ovaj, ne, specifičan je po tome što je bio, kažu da je izašao iz Eiffelove radionice. Radionice. I taj most se dizao gore, pošto je bio nizak, brodovi su preko Begeja išli Begejom i da mogu da prođu brodovi. On se dizao. On je imao tegove, ljudi su ovde imali pomoćnu delu. Samo pomognu. Inače, njega gde god spustite, on stoji. E sad, ja sam dodao, to je novitet koji ne pripada tom mostu, semafor. Koji, kad je most dole, brodovi da ne prolaze, da stane. A za prolaz je zeleno. Kad se most digne, ovde se upali zeleno, brodovi mogu da idu, a pešaci, automobili se zaustave. To je most između opštine i suda, koji je u funkciji još. Most isto kažu da je građen kad i veliki most, međutim, on je i kraći i manji i u funkciji još, tako da on isto ima svetlo sa jedne strane i na sredinu, sa druge strane nije imao svetlo. Od Pariza stigo smo do Budimpešte. Konačno, posle Zrenjanina i okoline, evo ga most u Budimpešti. Da, to sam video sliku. Dobio sam sliku sa interneta i meni se jako svideo. Ja sam to izračunao koliko otprilike će da bude most i rešio sam da pravim. I uspeo sam, imao sam malo problema sa sinom za materijal. Ima 88 sajli, ove 76, valjda, sijelica. Ovo je vaše kapitalno delo na koje ste najponosniji. Koji je ovo most? Šta on spaja? Ovo je most drumsko-željeznički, najstariji u Evropi, u funkciji. To je, kad ide voz, ne mogu vozila, kad voz ne ide, onda samo sa jedne strane, jednosmerno idu vozila, ne može se mimo iđu. Toliko je uzak. E sad, drumski su zatvorili, samo željeznici ide još uvek, jer nema drugog mosta. Hoću da napravim brdo, Frušku goru, pa da ide voz iz Olovata u Novi Sad, pa iz Novog Sada da ide u Orlov, u Tomaševac, iz Tomaševca preko mosta u Orlovat, iz Orlovata za Novi Sad, da kruži vijadukt. Sve to da napravim, tako da to će biti oko 2,5 metara dugačka maketa. Ide li ovaj voz na vreme, poštuje li red vožnje? Poštuje koliko uslovi dozvoljavaju. Hajde, vidimo. Most je oštećen, pa mora polako da ide. A, dobro. E. Ode. Boga mi tačan voz. Pa nemojte oštećen je most, nemojte tako brzo. Pa gleda kako može da ide. Plašiš se, da? Ono što je sigurno jeste da se ovaj 70-godišnjak ne plaši dosade. On zapravo nema kada se dosađuje jer mu je svaki trenutak ispunjen maketama. Ako mu nisu zauzete ruke u radionici, onda jesu misli o narednom projektu. Otkriva nam da planira da napravi jedan od mostova u Beogradu. Jedino što mu je potrebno jeste dokumentacija, ali nada se da će je nekako pribaviti. Poznajući Branislava, njegovu predanost i upornost, izvesno je da će gerontološki centar postati bogatiji za još jednu maketu.